Evo, probat ću. Ko preživi, pričat će. Gostuško naselje. Kružni put za Gradašnicu. Bravo, Žičko. Bravo, Žičko. Teško da će ovo nekada se sretiti. Devojčice, od kad je ovako? Stalno je tako? Pa da, uvek je to. A gde živiš ti? U Gradašnici. I tu ideš, tu ti je kraće? Pa nekad da, ali sad tamo rade put, pa... Jel mogu ja da prođem kolima? Pa može, samo pazite na bare. Pazim na bare. Da. Pa mislim, bare su malo dublje, pa zato. Jel tako? Koji si razred? Sad ću šesti. Sad ćeš? Šesti. Šesti? Izvini, ti si maloletna, ok, mogu da te objavim na portalu? Može. Može. Ćao, kako zoveš? Nikolina. Zdravo, u kojoj si školi? Sveti Sava. Bravo, ćao. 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 Kafe do Konjice, opa. Da, Banjice. Ima bare, kaže devojčica. Drži se, Žičko. Koja je ovo rečica? Jeste bilo bi bliže. Ljudima iz Gradašnice. Da preseku tu. Sad ću da izađem. Kaže Zoran Zatković, predsjednik Mesne zajednice od Plavog mosta. Ja sam mislio da idem od dobro. Gledajte što je lepo ovo. Evo ga Plavi most. Evo ga asfalt. Opa, bravo. Plavog mosta.